pazite sad ovo. Istina ili laž, raz dve, gledate se u oči. Treba pogodite koja hoće da započne ovo veče. Pa znaš šta, ja sam nešto razmišljala što se tiče ovih pitanja. Ja ne bi onako kao ono našto... Da li sam imala u školi četvorku iz matematike u sedmom razredu? Nećemo tu, nećemo tu ono... Idemo u meso direktno. Brate, našto ono što ljudima interesantuje, iskreno, ne folira. Ali iskreno. Da sam imala četiri iz matematike. Dobro, znači, hoćeš ti da počneš, hoćeš ti da počneš? Ajmo ga ja. Dara počne, ti treba pogodiš da li je to što ona rekla laž ili istina. Može, ajmo, Daru, izvoli. Evo ako, kad sam imala 17 godina, imala sam u videokaseti kući 100.000 maraka. Laž ili istina? Laž. Istina. Stvarno si imala? 17 godina, počela sam sa svojim bendom, skupljala sam da kupim svoj prvi stan, živjela sam s roditeljima od 33 kvadrata i to sam u nekoj kaseti video kasete čuvala. Sam vremen porosu. Šamarčinu da opališ. Da, porosu neću. Ljusti jednu lednu, finu, pristoju. A što volim da šamaram ribe i jebot. Čekaj. Ti ispunio što ti želim. Ja ću malo kosu da je pomeš. A neću te po nosu, ne brinu. Šamarčić, ajde. Pa je kuhinska rukavica, neće da boli. Ali nisam po nosu. Ali ne znam slobije. Ovdje li osjeti ovo? Ovo je ozbiljni udarec. Bravo, Daro. Čekaj, sam te po nosu. Nisi po nosu. Prelepo. Hoću da je vrati. Pa dobro, nemoj ni ti me najde. Nije, uopšte ne. Bravo. Idemo dalje. Marina, ti sada govoriš. Moje nove pesme sam posvetila svom budućem suprugu. Laž. Istina! Pa jesam. Budućem suprugu. Kome god, sve sam posvetila. Jeste povuče pesme. Dobro, ajde, šta nam je? Da li smeš da zagrizeš ove baš ljuta papričnice? Oh, vidi njoj, ja sam isto treba da udarim. Ne, ne, ovo je baš, pazi, ljuta. Jao! Dobre. Dobre, pazi. Ej, jebi. Ih, majko, čekaj. Pa, zato što ima rukavice, znaš, pa ne mogu. Je ljuto? Okej. Si sigura da je okej? Da donosim vodu? Jeste, ali prija. No je lepo. Ja treba vodu da donosim. Dar je lepo kad greši. Tamo će sad moći mala viski kola, eto bi što. To, lepo, okej. Dobro, idemo dalje. Daro, tvoja rečenica. Ovako, ajde sad da ne bude o parama. Evo recimo, ako... Ako mi se svidi neki dečko od moje drugarice, ja ga skinem. Ne. Istina. Skineš ga? Ne, ne, ne skineš ga. Ne skineš ga, dobro, popa. Ništa, onda ćeš sada ti da našminkaš. A šta sad ja to radim kad sam ja pogodila? Ona pogodila. Pa ti si pogodila i sad ti šminkaš Daru zavezanih očiju. Dobro. Kapiraš? Evo ovako. Pa da li se još isplati da greši? Pa nema veze. Ona se radila još je lepo. Prstima ćeš staviti senku, izaberi, to su razne boje. Ne može senku. Ne, ne, ne. Malo na oči, pa to mora. Ajde, na usta. Ajde, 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 dobro. A ja ću namestiti se. Namesti se. Jao, a još malo. Pa imajde posle EPP, ajde, imate pored se namestiti. Dobro, gde si, Daro? Ček. Mogu teći mi prijatelj prstića. Baš mi je drago. Okej, dobre, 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 bravo. Ajde, ostav da kasi dobro. Idemo dalje, dobro. Marina, čekaj, bravo. E, idemo dalje. Nemoj prstića, ovo to rekla. Pa šalim se. Za sljedeći igru. Dobro je rekla. Dobro je rekla, to je najjače izjava. To je najjače. Pa dobro je rekla. A daži, sorry, što je fora tu. Šta? Zato što ja nemam živce, znaš, pa pogađaju, pa kao ovo, pa ono, pa mu, a hu, a kad će više kraj igraju. Kažemo, dobro je rekla, kao da prekinem. Da, beri deda godi, beri dobro je rekla, da. E ovako, ti sada govoriš. Laž. Pač. Laž. I kamit smo srušili, da. Laž nije, bravo. E sad, Daro, gledaj ovo. Laž je, bre. Laže. Sad ti njoj izvodiš. Pa nisi stavila implant. Pa nisam, pa joj. A ja sam rekla laž. Zašto ja stavila? Pa pogodila si. E sad, Daro, sad možeš da je ili upropastiš, ili ne upropastiš. A šta joj radim? Biraš jedan od ova tri balona. Dobro. Koji treba da puhne nad njom. Na njoj? Nad njom. Ja čak imam iglicu kojom ćeš da probuš. Biraš jedan od ovih balona. Evo, može ovaj. Nećemo, vjerovatno nešto. Evo ovaj. U tom je nešto sigurno. Dobro. To smo svi videli. Ček samo da nije nešto, neću da je... Pa ne znam, evo ti iglica. Iglica. A ja ne znam šta je u balonu, imala si tri balone, evo ti još uvijek balon. A šta možda bude u balonu? Pa ne znam, možda bude... A šta da radim, izad glave? Pa, naravno.
Pa moram izad glave, pa nemoj da ispada ja kao ne volim Marinu, jer mi smo dobre. Pa nemoj da se da, ja te mi sve opraštavam. Pa vi ne volite ovu emisiju, ali volite jedna drugu. Znači, hoćeš da zameniš balon. Pa ne vidim što ovdje ima. Pa ne treba da vidiš. Okej. Što misliš ti? Mislim sve najbolje. Ja mislim se da mesi da treba. Stani iza nje, iza nje. I šta nam Bog da? Šta će da nam da? Braš. Znala je, znala je. E, ali ovdje je bila voda. Sad ćemo se sve. Ja sam ulazila. E, dobro, pravo. E, i posljednje. Daro. Može. Doći će moj pomoćnik Peđa, molim te. Peđa ima nešto specijalo. Reci. Nije ružno, dobro. Sredit ćemo se. Reci. E, lako. Ajde, ne bude to parama. Nemoš dva pitanja. Ajde ti prvo. Ovako. Da li je istina da sam zaradila na svojoj promociji CD-a 50.000 eura? Da. Otko znaš? Istina. Istina. Pogodila je. Da. Daro, jel smiješ da se pomaziš sa ovom lepoticom? Rekla neće o parama i to je istina. Čekaj, čekaj, ovo je poslednje. Inače, na moje promociji, da je naravno nisam uzela 50.000, to su podelile moje kolege i tako dalje, da ne bude da se nešto pričam o parama, ali to je stvarno bilo, nevratno je to bilo moje promocije, došao neki gospodin koji... Stvarno, 50.000. 50.000 ostavio. Ja, pet gogi, pet ovom, pet lepomići. A gde sam ja kad se dele pare? I na kraju mi je ostalo pet. Evo ovaj daje pet, znači to ni daje pare za pevanje. Ja ne dođem na promociju gde se deli pet. Da se pomaziš. Evo daćemo ti u ruke. Na njenu stranu. A nije otrovno? A nije otrovno, sačuvaj, pošto sad ti dam otrovnu zmiju. Sačuvaj me Bože, pa mislim, jesmo čudna emisija, ali ne toliko. Kako se zove ova zmija? To je loptasti piton, ali je... Još je to grozno. Nije boja kao u prirodi, nego to odgajamo u zatočeništu. Ova boja se zove pajbol. Ne, ne, Daro, samo moram, ja veliki aplauz za Daru, molim vas. Što Dara je reka da se plaši zmije, a pogledajte. Kako je pobedila strahove. Svaka čast, Daro. Da, ne bojim se ja ničega. Brate, životno iskustvo je čuda. Samo... Je li ovaj piton? Šta sam se prošao u životu? Da, jedna zmija. Zmija, jajkula, ovo me smeurija. A je li ovaj piton pravi piton ili raste? Ne, ne, to jeste pravi piton koji ne raste. A, ne raste. E, ali mogu ti reći iskreno, znači stvarno ne voli zmija, ali je lep. Prelep je. Samo da me ne gleda. Meni je sve okej dok ne krene ka meni. Idi ka Marini malo. Idi ka Marini. Ovo je moja kazna. Zašto ovo je za nju? Ne, ne, ne. Ti si pogodila, ovo je za nju. Čekaj, zmijice, vrati. Ovo je njena kazna. Ona mora negdje da se zakači. Nema noge, pa mora... Idemo dalje. E, to je to. Završili ste. Ne bih vas više maltretirao. Tako, vezala mi se pertla. Bravo. E, veliki aplauz ove dame. Svaka čast. Idemo na EPP, da se malo sredio, Marina, svaka čast, Daro! Samo ti kažem, prudro, izvini Marina, samo ti kažem nešto, to je baby puder, pošto sam ostala po mirisu. Neću gledati, nešto, još to je slada, baš je slada. Baš je slada. A ti si meni Karina. Idemo na EPP!